bolje vas našla. O, smrzite se. Tako, malo. Malo je se. Dobar dan. Dobar dan. Nas 10 km pre lokalni put. Povezuje Ransku tvrđavu, skeli iz Minata. Koliko, blizu milion evra, jel? Za ovaj deo. 117 miliona. A imamo i ono. Tu je izvija. Dobro, to nam je ovaj, važno. Važno nam je ovaj drugi deo. 2 miliona evra, nije malo. Jedno i drugo. Vrlo važno. Oba puta su jako važni sa aspekta turizma, jer ovde sve više Rumuna dolazi s Kelom, vide Ramsko tvrđavu, dolazi Rumuna. Naravno, prelep deo Srbije. Jeste, istočno Srbije. Dobro, i mnogo smo ovde uložili, ne samo puteve. Evo, prvo smo uložili neki 3 milijardi 800 milijuna. Ovo je 4 milijarde dinara. Ja ću poslati ovu zakonu, kad bi pošao tamo. Evo, od autoputa pošao od prve su. Prvi su gradište, što radi ovaj Požarac, a i oni su tamo od Požarice, Donji Milanac, pa idemo levo ka Kladovu, a desno ka Negošinu, to radi Vedeski. I to bi trebalo ove godine da bude gotovo. Izvolite. Dobar dan, izuzetno mi je zadovoljstvo što danas u gostima imamo potpredsednicu vlade, gospođu Mihajlović, direktora Puteva Srbije, ljudi iz kabineta, ministarstva, a povod, imamo praktično dva povoda, otvaranje regionalnog puta Ram Topolovnik u dužini od 15 km i lokalnog puta Srebrno jezero Zatinje u dužini od 10 km. Veoma značajne investicije za opštinu Veliko Gradište za razvoj turizma, jer imamo ambicije da razvijamo turizam. Vidite prelepo Srebrno jezero, Dunav. Imamo ponudu, pismo namera od Nemaca koji hoće na ovu špicu da investiraju potpuno 10 miliona evra. I upravo su ova dva puta jedna žila kucavica naše opštine, koji sam, ne samo se razvoje aspekt razvoja turizma, nego povezuju istočnu Srbiju sa Banatom. Skela u Ramu povezuje Banat i ovaj deo istočne Srbije. Tu je Ramska tvrđava koja je obnovljena i u kojoj je uloženo 1.700.000 evra od strane Turske države. Tako da je jedna kompletna turistička ponuda kada ljudi dođu Skelom, a ima ih sve više iz Rumunije i iz Nemačke biciklista, kada dođu s Kelom, oni obiđu Ramsko tvrđavu, dođu na Srebrno jezero i naravno to nam daje za pravo da razmišljamo i o kontinuiranom razvoju. Ovo je primjer dobre prakse kako se radi, kako se drže obećanje. Potpisnica vlade je sa kompletnim ministarstvom bila naš gost pre otprilike 7-8 meseci u opštini Gradište, gde smo držali radni sastanak i gde je obećano tada da će da završi ovaj put i lokalni i ovaj regionalni. Evo, to je urađeno, meni je zadovoljstvo što danas to otvaramo. A naravno, na onom drugom delu sastanka ja ću da podsjetim, a nadam se da ćemo ove godine da imamo još dosta tih otvorenja i da realizujemo ono što smo sve tada obećali. Ja vam zahvaljujem, zahvaljujem kompletnom ministarstvu, zahvaljujem Putevima Srbije, izvođačima radova na jednom ovakvom lepom radu što je urađeno opštine. Hvala. Pozvali i sve nas iz ministarstva, što ovi ljudi iza mene su bili na tom sastanku i tada smo dogovarali, naravno i rekonstrukciju i rehabilitaciju, to je 22 km praktično i regionalnog i lokalnog puta. Drago mi je da smo danas ovde, ali isto tako podsjećanje da nije ovo jedino što mi radimo u opštini Veliko Gradište i uopšte u ovom okrugu. Ne zaboravite da ćemo mi, da smo mi praktično i počeli da razvijamo aerodrom Veliko Gradište, pripajamo ga, dakle, aerodromima Srbije, ulagaćemo u narednom periodu blizu 2 miliona evra u ovaj aerodrom i ovaj aerodrom će praktično da bude prvi turistički aerodrom u ovom delu Srbije. Zatim oko 6 milijardi dinara smo uložili u rekonstrukcije pruga, mislim da je to takođe važno. Trenutno se radi rekonstrukcija pruge Jajinci Mala Krsna, urađeno je Mala Krsna Požarevac, Požarevac Majdanpek takođe završeno. To je isto tako važno za privredni razvoj. Ono što mislim da smo nekako uvek stavljali sa strane, a ne može se prosto odvojiti od putne infrastrukture ili bilo koje druge, to jeste vodni saobraćaj, zatim sređena lučka kapetanija. Radit ćemo na tome da imamo pristanište, to putničko pristanište kod Ramske tvrđave, pored toga što već imamo određena pristanište u Golupcu i tako dalje. Znači, sve su to stvari koje kada stavite ovako zajedno, to je ta infrastruktura koja je neophodna. O kanalizaciji smo pričali takođe na prošlom sastanku, vidjet ćemo kako, kojim tempom to ide, ali to bez toga nema razvoja, niti ima turizma. Tako da ne možemo da očekujemo da neko dođe ovde ako nema uređene puteve i ako nema sve ono što mu je neophodno da bi ovde zaista mogao da provede neko vreme. A s druge strane, za ljude koji žive ovde, i zato mi je drago da ćemo sada ići Zatonje, da ćemo razgovarati sa meštanima. Dakle, ljudi neće ostati ovde ako im ne pružimo sve što možemo u oblasti infrastrukture i to je na kraju krajeva naš posao. I zato mi je zaista drago
Zahvaljujem takođe putevima Srbije i izvođačima koji su u decembru, krajem decembra završili ova puta, kako smo se na kraju krajeva i dogovorili. Hvala lepo. Ima neke pitanje, nema. Vidimo se na Dobar dan. Hvala, bolje vas našao, dobar dan. Poštovanje. Smrzlo. Malo. Ćao. Dobar dan. Dobar dan. Hvala. Vređalo je tako. Nije. Poštovani meštani opštine Veliko Gradište, dobar dan i dobrodošli na svečanost kojom ćemo obeležiti završetak rekonstrukcije dve značajne saobraćajnice. Reč je o saobraćajnicama koje će sigurno doprineti razvoju privrede opštine Veliko Gradište, a posebno turizma i povezivanju ovog dela Braničevskog okruga sa Banatom i istočnom Srbijom. Na početku dozvolite da u ime domaćina i organizatora ovog skupa posebno pozdravimo naše uvažene goste. Sa nama su potpredsednica Vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, profesor dr. Zorana Mihajlović. Sa saradnicima. Tu je direktor javnog preduzeća Putevi Srbije, Zoran Drobnjak. Pozdravljamo čelne ljude opštine Veliko Gradište i lokalne samouprave. Takođe izvođače radova, direktore javnih preduzeća i ustanova opštine Veliko Gradište i predstavnike brojnih medija. Pretpostavljam da će najlepši uvod u ovu današnju svečanost biti nastup članova ansambla narodnih pesama i igara Vlastimir Pavlović Carevac iz Velikog Gradišta koji će nam odigrati Vlaško nadigravanje. Hey!
nagradimo jednim burnim aplauzom ove devojke i momke. Obratit će vam se najpre predsednik Saveta mesne zajednice Zatonje, Saša Živković. Dobar dan, ja bih prvo hteo da se zahvalim svim prisutnima koji su u ovom broju došli da pozdrave ovaj naš mali skup, ali nadam se da će to u buduće biti mnogo ozbiljnije, tako da nadam se uspesima mnogo većim. Ovo što smo za sad uradili je, nadam se, i to dosta. Za dalje ćemo videti, radit ćemo i dalje. Hvala Saši Živkoviću o značaju ovih saobraćajnica za opštinu Veliko Gradište, o načinu finansiranja, o vrednosti ovih radova. Govorit će nam, pretpostavljam, čelni čovek opštine Veliko Gradište, predsednik opštine Dragan Milić. Uvažena potpredsednice vlade, gospođo Mihajlović, poštovani članovi kabineta, uvaženi gospodine Drobnjak, direktore Puteva Srbije, poštovani izvođači, dame i gospodo, poštovani prijatelji, znate, kada se nešto lepo desi, onda neka viša sila podesi da se to baš dogodi, neka svečanost na blag dan. Tako da i ono odlaganje koje smo uradili ima verovatno svoje zašto. Evo, na drugi dan Svetoga Jovana pružila nam se čast i zadovoljstvo da otvorimo ove dve saobraćajnice i mi se nalazimo na mestu gde se ukrštaju regionalni put Ram-Topolovnik u dužini od 14 km, koji je završen u decembru ove godine i koji je jako značajan za opštinu Veliko Gradište, rekao bih, ne samo za opštinu, nego i za čitavu istočnu Srbiju, jer povezuje Banat, gde ljudi iz Banata s Kelom dođu i pređu u Ram, gde mogu da vide sređenu tvrđavu koja je takođe završena 2019. godine i gde je uloženo negde oko 1.700.000 evra. Naravno da produže prema istočnoj Srbiji ili prema Srebrnom jezeru, a posebno je značajan i za privredu ovog kraja, jer tu stiže sirovina, suncokret, kukuruz i druga roba iz Banata u ovaj deo Srbije. Takođe je urađen i put Srebrno jezero Zatonje, lokalni put u dužini od 8 km i nešto, veoma značajan za razvoj turizma. Pomenuću da jezero u zadnjih 7-8 godina ima intenzivni razvoj turizma i da je privatnog kapitala u tih nekoliko godina uloženo preko 200 miliona evra. Izgrađeni su novi hoteli, aqua park, marina, turistički brodovi, restorani, sportski tereni, Teodosićev kamp i drugi sadržaji, i to svake godine dobija na intenzitetu, tako da smo i ove godine imali otprilike porast za 10% turista nego u prethodnoj godini. Ja se nadam da će izgradnjom ovog puta da se olakša biciklistima, ljudima iz Rumunije koji dolaze na Srebrno jezero, da lakše stignu, a mislim da će time i da zaposlimo naše građane. Inače, ja ću da kažem jednu stvar. Ja sam dugo u politici, ali ovakvu saradnju sa vladom Republike Srbije zaista nikada nismo imali. Mi smo u zadnjih 3 godine imali posetu predsednika Republike, odnosno predsednika vlade tada, 2 puta u Gradište. Potpredsednica vlade, gospođa Mihajlović, je sa kompletnim ministarstvom držala sastanak kod nas u opštini za čitav Vraničarski okrug. Bilo je dosta ministara, potpredsednika vlade, državnih sekretara, i sve je to dalo rezultate. Ovo je primer dobre prakse kako treba držati obećanja. Tada smo na sastanku u Gradištu dogovorili da se asfaltira put Ram-Zatonje, odnosno završi, pošto je tada bio u fazi asfaltiranja, Ram-Topolovnik, i da se asfaltira put Srebrno jezero Zatonje. Evo, došli smo u situaciju da te puteve danas otvaramo i da kažemo jedno veliko hvala na održanom obećanju. Podsjetiću i nadam se da ćemo ove godine imati prilike da otvorimo još nekoliko objekata, a ja ću samo da kažem da smo tada dogovorili da se u ovoj godini asfaltira put Tribrode Makce, regionalni put, u dužini od 15 km, gde treba pola tog puta da se asfaltira ove godine, pola naredne godine, da se uradi šetno-biciklička staza od Zatonja do Rama, pored Dunava, gde je buduće
mesto za razvoj turizma i za izgradnju vikend kuća, hotela i drugih sadržaja. Da se naravno urade dve, odnosno tri kapitalne stvari, a to je voda i kanalizacija oko čitavog Srebrnog jezera, gde smo i dobili pismo koje nam kaže da će ove godine ta investicija da počne da se realizuje, što bi bilo vrlo značajno za zaštitu Srebrnog jezera i za priključak negde oko 3000 vikend kuća i hotela i drugih sadržaja na Srebrnom jezeru sa sistemima za prečišćavanje otpadnih voda, da se nastavi sa radovima na aerodromu na Srebrnom jezeru i to nadam se da će da bude prvi sportski aerodrom u Srbiji, a ušli smo u porodicu aerodroma Srbije. I naravno ono što je jako značajno, to je brza saobraćajnica od autoputa do velikog gradišta Golubca i dalje prema Kladovu. Nadam se, gospođo Mihajlović, da ćemo u ovoj godini imati mnogo prilike da otvaramo razne sadržaje i da ćemo da se češće družimo i na Srebrnom jezeru, pa i ovde u Zatonju, a i u drugim mestima naše opštine. Hvala vam za sve ovo i živi bili. Hvala gospodinu Draganu Miliću, dakle bit će dosta posla. Dragi prijatelji, dame i gospodo, obratit će vam se sada potpredsednica Vlade Srbije, profesor dr. Zorana Mihajlović. Dobar dan svima. Hvala vam što ste ne samo mene, nego i naravno predsednika opštine, ali i direktora Puteva Srbije i sve moje saradnike tako lepo dočekali. Hvala onim devojkama i momcima koji su tako lepo igrali. Znam da je hladno i znam da nas vreme baš sad ne sluša, ali je divno kada uradimo dobre stvari, kada uradimo nešto što smo obećali pre svega da ćemo uraditi. I danas govorimo od ukupno 22 km što regionalnog, što lokalnog puta. Svakome je put sigurno život. Ja često kažem i ponavljam i ovde, za mene, za ovo ministarstvo, za našu vladu i za našeg predsednika, nema malog i velikog puta. I nema puta koji je manji ili više značajan. Svi su putevi važni zato što nas putevi spajaju, zato što nam putevi daju život, zato što mislim da roditeljima daju nadu da njihova deca ostanu ovde, a deci daju nadu da mogu da imaju uslove da normalno žive kao sav normalan svet i da imaju osnovnu infrastrukturu. I nisu to samo putevi, tu je naravno i kanalizacija i sve ono što je neophodno da bi se ovde živelo kvalitetnije i bolje. I sve ono što jesmo obećali, mi ćemo to dalje i uraditi. Predsednik opštine je negde najavio i rekao nešto i o brzoj saobraćajnici, mislim da je ona jednako važna kao i svi ovi drugi putevi koje radimo. Dakle, Požarevac, Veliko Gradište, pa dalje tamo ka Kladovu. Ove godine ćemo uraditi dokumentaciju, sledeće godine ćemo početi radove. Dakle, nije to daleko, to je tu ispred nas. Imamo i širit ćemo ga i uložiti gotovo 2 miliona evra u aerodrom Veliko Gradište. Radimo dalje i proširujemo i rekonstruišemo pruge, sve je to osnovna infrastruktura, radimo i radit ćemo i na kanalizaciji i to je ono što ja kao ministarka saobraćaja mogu da kažem. Ali kao neko ko zaista razmišlja o tome kako se živi u Srbiji i gde ima problema i kako možemo da ih rešavamo, dakle ja mogu da stanem ispred vas i da kažem da svaku stvar koju smo obećali, svaku stvar smo i realizovali i završili, kao što smo i ovaj put završili krajem decembra, onako kako smo i obećali. I zato vam hvala što ste i na ovaj način pokazali da je to važno i za vas i da vidite šta mi radimo. Iskreno se nadam da ćemo vrlo brzo imati još neke nove početke radova, a isto tako i neke nove završetke. Hvala vam na divnom dočeku i hvala na svakom osmehu koji sam videla kad sam došla. Možete da znate i da se osjećate da imate punu podršku i sve ono što mi kao ministarstvo i vlada možemo da uradimo. Hvala. Hvala gospođi Mihajlović. Recimo na kraju prigodnog skupa da je vrednost radova na obe ove saobraćajnice ukupno oko 2 miliona evra. To je za pohvalu naravno i želimo svim korisnicima ovih saobraćajnica uduće da srećno i dugo voze i koriste ove saobraćajnice. Dragi prijatelji, uvaženi gosti, ovim je naša današnja svečanost završena. Hvala vam još jednom što ste se odazvali i prisustvovali ovoj prigodnoj svečanosti. Ovo je za predsjednika opštine. Da bude toplo.
ovo je za nekoga veze zajednice. Ipak dolazim prvi put kapa. Da učim. Može, naravno, tako ne, znači.